Zimski raspust u osnovnoj školi Jovan Popović iskorišten je za neophodne radove. Višedecenijski problem u školi je fasada i građevinska inspekcija tri godine unazad izdaje rešenje da je nebezbedna za učenike, prolaznike i zaposlene. U toku su radovi na sanaciji fasade, znači sredstva obezbedio pokrajinski sekretarijat za obrazovanje u visini od 3,5 miliona. Bilo je predviđeno da radovi budu gotovi do 31. decembra, međutim zbog vremenskih uslova dobili smo produženje roka, tako da će radovi malo, eto kao što vidite, su se zagazili u ovoj godini. Između ostalog samo deo fasade se radi. Novac za nastavak radova obezbeđen je i u budžetu grada Kikinde. Lokalna samouprava u budžetu za 2018. godinu opredelila je dodatnih 2 miliona dinara za nastavak sanacije kompletne fasade. To nas očekuje u ovoj godini i veoma nas raduje, kao što znate, da nam je fasada bolna tačka. Prvo i osnovno što moram da kažem, to je unutrašnji deo fasade, znači deo iz školskog dvorišta, što je nama najbitnije, bezbednost dece je bila dovedena u pitanje. Znate da je zgrada pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika, tako da postoje tu neke ukrasne lutke koje su bile u vrlo lošem stanju i pretilo je otpadanje i samim tim ugrožena bezbednost kako dece, tako zaposlenih. Znači, pre svega su te lutke promenjene, dovedene u ispravno stanje, tako da školsko dvorište će biti bezbedno. Sredstva će biti dovoljna za sanaciju dvorišnog dela fasade, tako da će ostati da se isti posao uradi i na uličnom delu, koji je također ograđen kao upozorenje prolaznicima. Imamo čvrsto obećanje da će pokrajina takođe još deo sredstava izdvojiti kako bi se spoljašnji deo fasade završio i da kompletiramo ovu priču. U toku je i zamena prozora i farbanje drvenarije. Kako napominje naša sagovornica, ove godine konkurisaće za sredstva za sanaciju toaleta, za šta postoji projektna dokumentacija. Za ove radove neophodno je oko 2 miliona dinara.